Draže Bog, braćo i sestre, nalazite se na pravom mjestu, gledate Metanoja televiziju. Sa mnom je moja draga prijateljica, profesor dr. Nada Kostić, poznati endokrinolog, a isto tako bivša ministarka zdravlja u vladi Vojislava Koštunice. Nado... U prelaznoj vladi, da. Evo, svedoci smo od ovih tragičnih događaja u Srbiji, dvostruko masovno ubistvo, jednu u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, pa eto, zamolio bih te za tvoj komentar. Pa da, mislim da je jasno, ja sam dosta pričala o tome, to je jasno da se istraga neće nikad saznati, oni to pokrivaju, dobijamo dezinformacije kroz sredstva, sva medijska sredstva, pa čak i YouTube, tako da tu niko zapravo ne zna šta je istina. Sve je tu mutno, o tom dečaku dobijem vesti krajnje pohvalne, krajnje lepe i tako dalje, pozitivno se izjašnjavaju, onda dobijamo onu sliku da je to dečko mladić bez empatije, bez emocija, bez svega toga, hladno kaže, žao mi je samo što ih nisam pobio sve sa spiska. Pa onda imamo nekih nelogičnosti, imamo spisak na engleskom, na srpskom, pa imamo tu neki spisak izdvojen, ili tako, štampanim slovima, pa kao dva rukopisa, pa onda imamo onog sa kukuljicom, jel, kapuljačom koga dva civila izvode tamo, znači ne policija, pa direktorka koja dva minuta posle izvršenog ubistva zove policiju. A kao ovaj je dečko zvao policiju sa lica mesta. Pa dvoje koji su sedeli u kafiću pored, mladih, koji su isto bili ranjeni. Zapravo prvi ranjeni po izjavi doktora iz hitne pomoći koji je bio pozvan od njih, koji pojma nije imao da se desio masakr u školi. On je došao njih da reši, da zbrine i da odveze u bolnicu i onda te kasnije je saznao šta se desilo i onda je pozvao druga kola hitne. Znači, niko nije odmah pozvao kola hitne pomoći. Vrlo, vrlo čudne stvari. Kao da cela stvar trebala da se desi. Znači, slučajnosti nema. Dakle, jasno. Prvi masakar je bio, odnosno prve prostrane rane i pokušaj ubistva, šta li već je bio u tom kafiću u blizini da, škole. Da, odatle je krenulo. I ovi su pozvali i on je u stvari ovaj doktor iz hitne pomoći je prvo došao tu. Tu izgubi vreme dok oni nisu teško ranjeni, dok je njima pružio neku prvu pomoć i onda su ih odvezli. Tu sve prolazi vreme. Možda bi se neko od ranjenih, sad ja mislim da je 10 mrtvih, ono je bilo 8+1 sa onim čuvarom. A i kako to? Kažu, oće sad buljuke policije da stave da štite. Šta će naprave? Koncentracioni logor. Nezdravu decu koja žive u zatvorenom, okruženom policijom. A ovaj, do sad smo čuli po pitanju droge i svega ovog kao neka preventiva. Oni su tu, a oni niko od njih nije bio naoružan. Znači da naišao neki opasni narkodiler, kriminalac, ako niko nema oružja, kao štiti, kako će zaštiti? Tako da i u ovoj situaciji je sve to uređeno, ja mislim, po narudžbini, određeno i dobro prikriveno i bez naše službe to nije moglo biti uređeno, a naravno da učestvovali neka strana služba. Jer da strana služba nije dozvolila, onda ne bi bilo to ni sprovedeno. I zaista mi je žao te dece i tih roditelja, jer tu niko nije kriv, nisu krive deca, nisu kriv roditelj, nisu krivi ni nastavnici, jer doneta ona povelja o pravu deteta, da ne smeš ni da ga malo pljusneš i da ga usmeriš, da ga vaspitavaš i tako dalje. I da dete ima sva prava, roditelji i nastavnik nemaju nikakva prava. Nastavnicu možeš da oboriš sa stolice, tako. Mislim, sve je to naopako, kao i svi zakoni. A zakoni su nam poslati odakle? Iz Evropske unije i kolektivnog zapada. Tako da to je samo prepisivano, doneto u jednu sredinu gde, ako ćemo logično da razmišljamo i pravedno, uopšte se ne uklapa u naš duh, u naše pravoslavlje, u našu tu još pravoslavnu najstariju, da kažemo i pre Hrista, religiju, u naše običaje, u naše vaspitanje, u naš moral, u negovanje porodice, te neke patrijarhalnosti, svega toga. Šta nam nameštaju? Da dete po svaku cenu, već malo dete kaže da li je žensko ili muško. A ono vidi da je različito, tako, po spoljnim genitalijama
devojčice i dečko. Tako da ti potpuno uvodiš, praviš bolesnike, ti u stvari programiraš situaciju da se razmnožavaju, da tako kažemo, umnožavaju oni koji su normalno rođeni, samo zavisi od usmerenja, a ti si ih sad na ovaj način, donoseći ovakve zakone i ovakve školske programe, usmerio da oni sad po svaku cenu idu u nešto suprotno, okreću svoje nagone, a nisu takvi rođeni. Ja sam bila u toj grupi za to seksualnu medicinu. Zaista postoje transženderi. Oni strašno pape, jer njihova, recimo, psiha ženska, a telo je muško i obrnuto. I tu ne može mnogo da se uradi. Mogu spoljne genitalije da se operišu, to da. A ti ne možeš da učiniš da muško koji ima spermu, ali tako, dobije odjednom jajnu ćeliju i obrnuto. Znači, ti ne možeš da dobiješ taj spoj, znači, samim tim natalitetu, kažemo, zbogom. Znači, sve je to osmišljeno u tim agendama kako da se rasturi porodica. Ovo je deo toga, ali ovo je bio deo skretanje pažnje, zapravo sa zaključkom da se izvrši destabilizacija u zemlji. Jer ona je već pre toga krenula. Već smo videli da je Aleksandar Vučić je završio, tako reći, svoje zadatke koje je obećao, zašto je dobio novac, zašto je bio pušten da radi šta hoće, samo da ispunjava njihova naređenja, i on je to radio. Nije do kraja završio, nije priznao Kosovo i nije uveo sankcije Rusije. Ali nije bitno priznanje, jer oni su sporazum proglasili kao njegov klimoglav, tako, odnosno njegovo ćutanje, nijedan argument nije iznao protiv, samim tim, naravno da to nije pravno, ne možeš ti, ali oni sad potežu Bečku konvenciju iz 69. godine po kojoj je kao dovoljno da si prisutan i da ćutiš, da nemaš ništa protiv i to se priznaje kao gotov sporazum. Znači, mi se više ne upravljamo ceo svet, ni prema zakonima međunarodnog prava, ni prema uopšte zakonima. Svako radi šta hoće. Ujedinjene nacije je stvorio, znate ko? Rockefeller. On je u stvari platio da se stvore. Rockefeller je investirao i u ovaj agendu COVID-19. Sad se sve saznalo. Rothschild pomaže Davos Klausa Schwaba sa njegovim agendama. O tome da ne pričam, jer sam dosta pričala, nećemo mnogo odužiti, je li tako? I šta sad? Ovde smo imali situaciju mind control. Tu su ti MK programi, čuli smo njima, ultra, alfa, beta, zed i tako dalje, sa drogom i alkoholom, dečko nije imao ni jedno ni drugo, ali postoji nešto drugo što sam ja sad saznala i što me nagnalo da pričam ovo, baš s tobom, kad smo se već našli, što je, pošto sam ja studirala psihologiju, mada se ne bojim tima, ali ti si pravi psihoterapeut i sve, da jednostavno sam čula tvoju jednu koleginicu koja jako dobro to objašnjava, kako se to izvodi na jedan način, u stvari prvo pronalaženja tih meta, da kažemo meta, pronalaženja tog targeta na koji treba da se deluje, sa određenim, naravno, kontrolom njihovom, ali oni sad imaju potpuno našu kontrolu, znaju sve o nama i o toj deci. I oni na osnovu toga mogu da izvuku ko bi bio poželjan da se izloži tim programima mind control, ako ne bi. I onda nađu, recimo tako, neko dete ili nekoga i sad šta je poenta? Da preko interneta, zato su te mreže opasne i upozoravam sve, da ne prave nikakve kontakte preko interneta, mreža, aplikacije ovih i onih svih, jer nikad ne znaš šta stoji s druge strane, oni ti nekad dan da nude nagrade, slaće ti novac ni od čega. I tako te vezuju, u stvari njima je potrebna veza, kontakt, onda se vi nalazite, upoznajete i ti sa njemu predstavljaš zapravo kao prijatelj koga je od uvek želao da ima. I postaješ mu prijatelj, deliš mu komplimente i nežan si i sigurnost nekoj samopouzdanje mu nabijaš i on se divno osjeća, to svako voli, to svakome prija. Ne razmišljaju ljudi da li je to lažno, da li je manipulativno ili je to iskreno. Naravno, nekad je iskreno i to je lepo i treba da bude, ali ja se bojim da u mnogim slučajima postoje razno razne vrste manipulacije u životu, jer smo očigledno došli u takvo vreme u kome više nema čistih ljudi, dobronamernih ljudi i u kome nam se tehnologija ovoliko usavršena, iznad svesti naše i našeg poimanja da se odbranimo,
zapravo uništila život. Već nam uništava život, već smo generacija koja živi u pogrešno vreme, a šta će biti sa sledećom, vidjet ćemo. Znači, kada oni njega pridobiju, on tu ulazi u neko društvo i to je sad njegovo društvo koje isto tako prema njemu. Divno, dobro, ceni ga, poštuje, hvali i ostalo i vezuje se za njih. I to je sad njegova nova sredina. Pritom se odvezuje od roditelja, od drugova, od onih koji su pravi. Zapravo, oni ga odvajaju od pravih ljudi koje je on volao, možda želao, eto, bio zaljubljen u neku devojčicu i tako dalje. Od prave ljubavi ga odvlače i time ga vezuju za sebe. I onda manipulišu njim. I on ne može se odbrani. On hoćeš, nećeš, krene korak napred ka pravoj nekoj svojoj sreći i vrati se u nas. Oni ga vraćaju. I kad sprovedu tu potpunu kontrolu, neku vrstu kontrole, oni onda primene kaznu. Znači, prvo, u tom prvoj fazi, on luči, ajde, mala endokrinologija, on luči hormon oksitocin. Oksitocin je hormon sreće, zadovoljstva, luči se u seksualnom odnosu, luče ga, stvaraju ga žene u toku porođaja, zna se da se čak i daje kao stimulator, jel, kontrakcija za porođaj i ostalo. I to je jedan zapravo veoma značajan hormon koji rukovodi našim psihološkim životom, emocionalnim i sve to. I ima još drugih hormona, dopamin i onaj hormon nagrade. I on faktički je nagrađen i to je ta prva faza. U drugoj fazi oni mu uskraćaju kontakt recimo 2 meseca. Nema nikakvog kontakta i sad nagradu zamenjuju za kaznu. I on pati prvo. Ali vremenom on se ponovo vrati svojim drugarima, prijateljima i tako dalje. A onda se oni pojave. Kad on se polako vrati, ponovo pojave i ponovo primene isti princip programa. I tim programom oni mogu onda da deluju na njega da on izvrši ubistva, da on radi neke stvari, da se, kako je rekla ova tvoja koleginica psiholog, da se on recimo, da se neko skine potpuno go i kopa neku rupu bez veze na ulici, tako da radi neke sulude stvari, a nije nenormalan, ali to radi pod programom, pod kontrolom. To uzimam ovako kao primjer. Znači, to su vrlo opasne stvari i koji koristi? Vojna, kao što su ova tehnologija vojna oružja kojima nas ubijaju, uništavaju, izazvali su COVID, ime nema šta. Ljudi su umrli od toga, nisu umrli ni od kakvog opasnog smrtonosnog virusa. Sad je sve dokazano i sve se zna. I znate da sam ja o tome pričala i doktor Bagdija, eto i ja pored doktora Bagdija konstatujem, došlo je naših 5 minuta. Bili smo u pravu, nije bila teorija zavere. E sad postoje mnoge druge stvari koje nam pripremaju i tu moramo budemo spremni. Jer ako mi nismo spremni unapred na sve što nas vreba i roditelji za svoju decu, moraju se preduzeti preventivne mere da ne dođe do te zloupotrebe. Jer ja mislim čak da taj dečko nije mogao ustreljani to što je pucao, koliko god je naučio, pa iz 2 pištolja, pa praznio šaržere, da sve to uradi. I onda sve to nekako dogovoreno. Direktorka koja se javlja 2 minuta posle, 2 koji su u susednom kafiću, koji su prvi napadnuti, potpuno nezavisno, nevezano što bi rekli, a hitna pomoć dolazi da im pruži pomoć prvo njima i ne znajući uopšte da je tu bio masakr deca u školi, pa potpuno nelogično. I dok dođe hitna pomoć i kola i ovo i ono, evo sad smo čuli, 10 ih je mrtvo. Bilo je ono 8, 8 plus 1 i bili su još neki u kritičnom stanju. Očigledno sad je neko pomenuo 10, znači 10. Apropo one osmice koji su pominjali, tu se sad sve i svašta pominje, tumači na raznorazne načine, u to ne bih ulazila, ali je činjenica da ovi programi postoje i da zapravo ta internet mreža i sve te frekvencije i što se ide na više i više generacija omogućuju ta povezivanja, a ta povezivanja su užasno opasna. I mi moramo biti obazrivi kad neko koga ne znamo ko je, hoće da uspostavi nama bilo kakav kontakt preko toga, jer ne znamo u šta će nas uvesti. A kad uđeš u taj hodnik, otvorena su ti vrata, ti više iz njega teško da ćeš da izađeš.
Tako da mislim, to je užasno po meni opasno vreme u kome živimo i bolje da to znamo i da ja vama dam neke podatke i da objasnim kako bi mogli da se zaštitite i vi i vaša deca. Jer mi hoćemo, opet kaže unazad, hoćemo normalan život. Hoćemo život u skladu sa prirodom, nećemo da se seče drveće, hoćemo kiseonik, nećemo da nam neko meri ugljen dioksid. Pa ne može da ima više ugljen dioksida ako ja nemam dovoljno kiseonika. Šta? Pa ja ću se pretvoriti u ugljen dioksid. Znači ti meni, time što sečeš drveće, ti u stvari zagađuješ sredinu ugljen dioksidom. Sve suprotno u zelenoj agendi od onog što pričam. Pa ljudi, otvorite oči, otvorite um. Shvatite da vam lansiraju sve pogrešno, a sve sa ciljem da vas unište. Nije ni ta zlatna milijarda, da li će oni ikada doći do te zlatne milijarde, ja ne verujem, ali jeste da nastaju teške godine u kojima će raditi jedna digitalizacija i jedna potpuna kontrola i manipulacija ljudima i decom koja se može ovako završiti. Ovde vidite da je došlo do destabilizacije. Ovi protesti i sve ovo, ali ne znaš koliko su lažni, da zapravo, ako ovaj padne, se već dogovore koji će drugi da dođe, da bude isti. E pa mi nećemo Kurtu i Murtu. Mi hoćemo da narod bira, da se narod pita i da odaberemo dokazano ljude od poverenja. A narod naš je bistar i inteligentan, dok mu se ne umeša ta suluda tehnologija, da vidi, dobro osjeća on u koga može imati poverenje, u koga ne može. Narod to osjeti, verujte. Bez obzira da li ima dva razreda osnovne škole ili ima vrhunske titule. Titule nisu nikakva garancija, ja ih imam. I imam pravo to da kažem. Nisu nikakva garancija da ti ljudi shvataju i misle. Ti ljudi misle samo na svoj interes. Većina njih, čast izuzecima. Odaberimo one koji nešto znaju, koji mogu da urade nešto dobro, a koji su dovoljno etični i moralni. To je po meni prva stvar. I naravno, šta je dodala još ova psihoterapeut, da se mogu oni posle programom regresije vratiti od ovog u što su bili uvučeni. I to je ta čudna priča koja nama nikako nije logična i potpuno jasna šta se dešavalo. A sličan slučaj je sigurno bio i u Mladenovcu. Jer taj dečko je isto, on je stariji nešto, ali ima oca oficira, tu opet pitanje šta je sve bilo, opet ne znamo ništa, a opet vidimo malo čudno. Zato mislim da naša služba i naša vlast mora biti odgovorna i mora odgovarati za sve to. I to sam vrh, premijerka Ana Brnabić i Aleksandar Vučić. I čitava vlada, i javni tužilac Zagorka Dolovac, i Nenad Stefanović, i Ustavni sud koji znamo kako ne radi svoj posao i svi oni koji su mogli da odreaguju u određenom trenutku i spasu ovu zemlju. Pa i spasu nas od ovog oduzimanja Kosova. Jer to Kosovo je jako važno, što su i sami priznali, to je jedno specijalno, ne samo geopolitički, nego i energetski važno područje, osim što je bogato resursima. Tako da mislim, hoću da kažem da je mnogo toga urađeno i da jednostavno ti ljudi moraju da odgovaraju i treba mi da im sudimo. Ja sam i onda bila protiv toga da se Milošević isporučuje Hagu, ali da mu mi ovde sudimo i da odgovara za ono zašto je kriv. Da ide istraga, proces, suđenje i sve. Međutim, hoću da vam kažem, i sad treba da odgovara Aleksandar Vučić, obećao Ani Brnabić, mislim, ona je toliko jedna u suštini beznačajna, ali u stvari vrlo značajna ličnost, jer tako preko LGBT-a i Klausa Švaba i ostalih, ona samo joj kažu šta da uradi, ona potpiše i završena priča. Znači, mi smo, eto ko odlučuje o našim životima. Ja sam čovjek koji uvek otvoreno govori, ja neću dozvoliti da takvi ljudi odlučuju u mom životu. Što i vama savjetujem da otvorite mozak i da jednostavno ne dozvolite. Makar samo svojim mirnim, dostojanstvenim prisustvom na nekom skupu, gde će nas sutra možda biti i milion.
ništa nećemo raditi. Time ćemo samo pokazati da se ne slažemo sa tim. A naravno da će biti sve puno dezinformacija, serviranje, laži, to već sve znamo. A ljudi, oslobodite se i sujete. Ako ste uspeli u životu, ako ste postigli ciljeve, nemojte još izmišljati nove da vam je sve malo. Nemojte biti sujetni. Nemojte živeti samo u nekoj konkurentskoj borbi. Ja sam više puta sebe zapitala. Ja sam gledala svoj put. Šta ja treba jedno za drugim da uradim i odradim kako treba i ostvarim karijeru. I tako je bilo. Nikad nisam, što kažu, ne gledaju tuđi tanjir. Idi svojim putem. I tako je stvorena ta sujeta i to rivalstvo i ta konkurencija i zato mi nikako da se mi ovde Srbi dogovorimo, okupimo jedno stotinu ljudi u jedan front da bi se dobro organizovali i da bi se onda raspodelili, da budemo pripremni i spremni kada on padne, da ne uleti neko drugi, a to će biti isto. Eto, toliko bih htela da kažem. Da, u prilog ovoj tvojoj tezi, New York Times je pisao vezama Vučića i kriminalnih klanova, bilo je saslušanje u Kongresu. U Senatu je bilo zvanično rečeno. Što je moglo da bude okidač za ova dešavanja i za primjenu Mind Control programa da bi se pokrenule demonstracije i da bi, eto, ovo što ti kažeš, neko njihov koji je kooperativniji još... pokrenuto. Od njih je pokrenuta, naše službe su učestvovali u tome. To je jedno tumačenje, a drugo tumačenje je da je psihološko, jel'i? Da je ovaj ubica Kosta, kad je u pitanju osnovna škola Ribnikar, nasledio taj psihopatski gen od oca koji je imao kolekciju oružja, vodio ga u Streljanu. Nije bio psihopata klasičan, nego ranjivi narcis, to je jedna podklasa tih graničnih slučajeva ličnosti. Jer on je planirao da ubije ne one koji su ga povređivali, maltretirali, nego one koji su bili uspešniji od njega. Što je indikativno. Da, da. Tako da, eto, hvala ti na ovom razgovoru, bilo mi je zadovoljstvo i drago mi da si dala ovako jednu širu perspektivu ovih slučajeva. Pa da malo mislimo i na hormone i na te substancije, peptide koje luči svaka ćelija u organizmu. Još ne znamo, još mnogo toga treba se otkrije. A to ne da se zloupotrebi, nego u naučne svrhe da se primeni kao lek. A jedna od najznačajnijih... Moja knjiga Regulatorni peptidi je prva knjiga na tu temu. Da ljudi nisu razmišljali ranije da u želucu recimo ili u debelom crevu i rektumu imaju te ćelije koje stvaraju hormone. To je bilo potpuno onako nezamislivo. A to iz godine u godinu, stotinama godina dokazivan po jedna ova supstanca i njene funkcije fiziološke i zašto se može upotrebiti kao taj GLP-1 gde je otkriveno da će smanjiti, može delovati, lečiti gojaznost, da tako kažemo uprošćeno, i da će samim tim delovati i na dijabetes, na šećer, da će lečiti šećer. Znači, smanjuje glad, apetit, on mršavi, kako mršavi šećer se sređuje. Jer mi smatramo da gojaznost je bolest. A onaj ko je gojazan, ima povišen šećer, on u stvari nije pravi dijabetičar, nego čim smrša, on ima normalno šećer, on prestaje da bude dijabetičan. Tako da mislim, čisto kroz to gledano, mislim da malo se okrenemo tim stvarima za ljudsko dobro, a ne ovim tehnologijama. Evo, pre ovog razgovora smo razgovarali o epifizi, jednoj značajnoj endokrinoj žlezdi, a tu je aparat Orion koji revitalizuje epifizu. Da, imam tu čast da vidim. Za sad ništa ne osjećam, nemam neželjene efekte, vidjet ću kad dođem kući. Da, da, ali mlađa si, izgledaš mlađa. Jer mi kad smo radili kvantnu pulsnu diagnostiku, utvrdili smo 15 godina mlađa. Ali evo, već si se podmladila. A ne bi valjalo da dođem do bebe. Pa to neće. To bi onda morala ponovo čitav životni ciklus, a već toliko iskustva. A kaži nam nešto o značaju epifize, koja je veoma značajna. Epifize je vrlo značajna, jeste. Na nju su zaboravljali često. Uglavnom se pričalo o hipofizi koja luči ove hormone, koje onda stimulativno deluju na endokrine žlezde i taj put je opisan. Biofeedback, jel?
kad se neki hormon poveća, onda se gore smanji, da ne stimulisao i tako dalje, to se zove biofeedback. Ali ovaj, epifiza nije toliko pominjala, međutim, ona je jako značajna žlezda ili šišarka. Vidimo sad, kad se vratimo u to kultne sfere i ostalo, koliko je ona prisutna, eno, tamo u Vatikanu, ovamo, onamo. Treće oko, koliko je treće. Ona, u stvari, treće oko. Ovaj, jer ona, u stvari, neka ta spoznaja iznad naše ove svesti, koje smo svesni, da tako kažem. Znači, iznad naše svesnosti, spoznaja koja poseduje, znači, još neki viši stepen i koja zapravo hvata upravo te, što ti kažeš, raznorazne elektrone, atome, raznorazne vrste nečega što su signali koji deluju, koji se povezuju, e pa to ide preko epofize. To ona je tu istaknuta kao neki, kao neka antenica, da kažemo, i ona s godinama kalcificira sa starenjem. To je fiziološki. Ali je ustanovljeno da ova peta generacija mreže ovih elektromagnetskih talasa zapravo je uticala na tu, to je eksperiment dokazao, utiče na kalcifikaciju epifiza, ona se smanja, naravno njena funkcija se gubi, ona više ne luči hormon melatonin, za koji smo isto rekli koliko je značajan hormon, o čemu se nije pričao, znamo da izaziva onu tako boju kože i tako dalje, ali ovaj, utiče na spavanje, ono u stvari što je osnovno, utiče na dnevni ritam života, to vam je da se zna šta je noć, šta je dan i da ste vi u skladu sa dnevnim ritmom. To isto važi i za rad, tako? To isto važi i za hranu, da i vaša ishrana u toku dana ima svoj dnevni ritam. Kao što imaju, vraćam se na endokrinu, i hormoni. Recimo adrenalin koji luči nadubrežna žlezda, koji je hormon stresa, odnosno hormon odbrane. Kad god smo u nekom strahu ili u nekoj opasnosti, luči se adrenalin i kortizol. To su dva hormona stresa. I zapravo, faktički šta vi imate? Vi imate da ovaj, ono što je jako važno, ti hormoni u stvari zavise od ovoga gore. Znači, sve ide ipak od ozgo. Znači, koliko je ta psiha, mi to da kažem psiham pojednostavljeno, ali u suštini koliko je taj složen sistem, zapravo niko u potpunosti još ne poznaje mozak. Ja mislim da niko ne može da kaže da ga baš toliko zna. Mi znamo delove mozga, mi neurologiju proučujemo, mi znamo šta se te dešava, gde su koji centri i tako dalje. Ali još uvek verujem da postoje još mnoge moći koje mi nismo spoznali. A eto to treće oko koje ubijamo ovom tehnologijom, a veoma nam je značajno. I što ti kažeš, ono će delovati, uspostavlja normalne ritmove. Kad ti uspostaviš normalne ritmove, ti uspostaviš u stvari sebi jedno bolje zdravstveno stanje, ritam života, mislim sve onda nekako i ta regeneracija čitavog organizma propo ovoga podmlađivanja ide drugim putem. Tako da ovaj, mislim da je to jako značajan hormon automatski i on se više ne luči, pa on je vezan i za polne hormone, on je vezan i za natalitet, za spermatozoide i druge, ili tako, polne ove elemente na osnovu kojih se, tako, država vrsta, to je jako važno. Tako da mislim melatonin ovaj... Da li treba uzimati substitute melatonina? Pa ne znam, sad vidim da toga ima dosta i da mnogi uglavnom zbog nesanica. Ljudi imaju nesanicu iz raznoraznih razloga. Mislim, to može bude tako nešto krajnje objektivno i krajnje logično. Ako sam ja preko dana spavala, recimo nisam imala nikakve obaveze i oborilo me nešto vreme i ja spavala, i onda posle toga na tenane kafa, tuširanje, razbuđivanje, došla je noć, ja živahna, ajde, gde ćemo, sad možemo da snimamo, da pričamo, da radimo, daj da čitam, da razmišljamo. I tako ti se polako stvara, po meni, ja bih to rekla, navika. Stvara ti se navika da si noću potpuno aktivan, što je nekad važilo kad smo učili, jel tako? Govorilo se ljudi ševe i ljudi sove, tako, ljudi sove su oni koji žive noću i aktivni su noću. To su uglavnom ekstraverti. E. A introverti su aktivni dalje. E, eto. A ljudi
ševe su oni koji se bude sa suncem, radosni, oni su najaktivniji ujutru, najljepši im je prepodni i tako dalje. Tako da čovek stvorio naviku da promeni to. Ja sam imala normalnu naviku da noć spavam, dan da mi je budan, preko dana sam učila, noću nikad nisam učila, što su moji svi mnogi drugarici to učile noću, ja ne, znao se kad. Nisam remetila svoj ritam, nisam remetila svoj život i uz to sam učila. I zato mi je lako i palo, nisam sebe remetila. Međutim, evo sad, neobavezno, ali kad si neobavezan, onda se opustiš i prepustiš, jel? To u stvari nije dobro, treba uvijek imati neku obavezu, ali po meni ne previše obaveza, nego doziran. Zašto bi se premarao? Nego tačno daj svom organizmu opuštanje, odmor, uživanje. Da prosto rasteretiš mozak, da prosto te misli sa ovih o kojima sad pričamo, svih problema, malo skrenemo na nešto drugo, na neku knjigu lepu koja će da pobudi nove naše interese i nova pitanja. Toliko ima interesantnih pitanja na koje nismo odgovorili. A kako tumačiš to interesovanje ljudi koji su u vrhu svetske vlade, odnosno koji vladaju svetom za epifizu? I kako tumačiš adrenohrom koji je to izgleda u vezi sa tom epifizom? Pa to upravo tumačim, pogledaj, pa oni su svi jako stari, imaju po 100 godina. Znači ti imaš jednu baš staru populaciju, izuzetno staru, to pada u oči odmah. Oni su imali po 7 transplantacija da bi doživjeli te godine. Znači oni u stvari sve ovo rade, oni su to otvoreno i rekli. Naš cilj je, pa evo i naš Velja Abramović kaže, naš cilj je da budemo, da živimo što duže, da produžimo naše živote koliko god je moguće i besmrtnost. Sad, besmrtnost po meni je pitanje potpuno drugo, vezano za dušu, za Boga, za gledanje na te stvari, tumačenje. Po njemu je nauka ta. Naučna ezoterija treba da nas vodi i to je to. Bogove ćemo da skinemo, religije ćemo da skinemo, e pa to ti je Klaus Schwab. Religiju uništavamo, našu Bibliju pišemo, imamo našeg onog nepomjanika, da ga ne pominjemo, da ne baksuziramo, đavo uzeo svoje, ali oni su stari, njima je sad to važno, oni imaju moć, imaju pare, imaju sve su to stvari. Pritom oni su devijantni ljudi, mi vidimo da tu ima mnogo i pedofilije, i LGBT populacije, mnogo ima tu raznoraznih poremećaja kod njih, oni nisu nešto. Vi kad čitate knjige, recimo Klausa Švaba, ta četvrta industrijska, pa to neke male knjižice, ljudi pišu mnogo bolje knjige, mnogo vrednije knjige. Čovek očigledno nema neki potencijal. Potencijal, kad kažemo potencijal, mislimo na tu inteligenciju, sposobnost. Ono što nam je priroda dala, što nosimo u DNK, genima od naših deda, pradeda, čukundeda, tako. Tako da oni su meni potpuno bezvezni ljudi, onaj Harari i tako dalje. Čak mislim da je tu neka doza, to je više za vas, ali po meni oni nisu sasvim normalni. Jer oni, kako gledaju na život, nije bitno da ubijamo svet. Prosto imam utisak da sadistički uživaju kad vide da su njihove neke agende pogodile cilj i postigle cilja. Šta je cilj? Ubijemo ljude, mučimo ljude, neka bolesni se muče. Pa to je za mene strašno. Ja to, recimo, ne mogu da shvatim. To je po meni bolesno. Ja sam jednom i rekla, sigurno ima neuropsihijatra, možda i nema, koji mogu njima da pomognu. Ali sad se vlast i moć našla, nažalost, u njihovim rukama. Ali kako imam informacija neke ovakve iz sveta, oni finansijski propadaju. Rockefeller, Rothschild, kako se zove, i ove korporacije, BlackRock i ostale velike koje nose taj novac, jer one su sastavljene iz više manjih. Da, i Soroš isto, da, i Soroš ga finansira, da. Tako da ja mislim da taj Davos više nema para. Išli su oni, prosili tamo, ne znam, po Africi, po Aziji, po ovome, po onome, zlato, ovo. Ne, neće više da im daju, jer dobar deo sveta se odvoja. Postavio se na ovu stranu. Zato ja kažem, mi smo okrenuli mi treba da okrenemo čamac, jer naša vlast je usmerila čamac na pogrešnu stranu. Mi idemo protiv struje. Nemoj ići protiv struje, idi ni struju lepo.
Da, da, ovaj, dolar izgleda gubi vrednost. Da, polako, ide tamo, vamo. Naravno, za to je potrebno vreme. Moramo, što kažu, strpljen, spašen. Moramo biti strpljen. Da, sad sam baš čitao, Fed je odlučio da povećava kamatne stope. Da. Sad je malo smanjio tu stopu povećanja. Da, ja sam čitao, da. Zbog inflacije, da bi kontrolisao inflaciju u Americi. Da, a inflacija upravo dolazi zbog toga što će većina sveta da pređe sa dolara na... Upravo to. Da. Pa oni to i rade namerno, ova strana i potencira to da zemlja po zemlja prelaze na svoje valute, da dolar nije u opticaju, da se ne trguje dolarom i da ga tako polako uklone. I kad se sav taj dolar vrati u Ameriku, imat ćemo hiperinflaciju u Americi. Da, pa da. I ko zna šta još, možda i neki građanski rat, vidjet ćemo. Ali dobro, to su njihove stvari, ja kažem... Ja se brinem za zemlju Srbijom, tako, ali zemlja Srbija nije ostrvo izolovano, Robinson Crusoe. Mi smo deo tog sveta, znači, od toga šta se dešava na globalu, to će biti i nama. Mislim, tako moramo, zato moramo da se interesujemo, mislim da se ljudi dovoljno ne interesuju, kažu, ma to je svetska stvar, nema veze. Ne, vrlo ima veze. Pre svega počnemo od tih finansija pa nadalje, vrlo ima veze sa mnogim stvarima. I sad kad se 85% stanovništva odvojilo, mi treba da smo na ovoj strani. Ne zato, ja nisam rusofil, znači ja potpuno objektivno posmatram gde je srpski interes. Na tu stranu ću se okrenuti. U ovom trenutku srpski interes je ova strana. A naš interes sigurno nije da idemo za ideologom, i da budemo kao što je suvereni. Harare koji govori da je Naravno. Duša prevaziđena, da je Bog tako prevaziđen. Je, tako je. To nikad nećemo mi, pravoslavni Srbi, prihvatiti. Što je Karl Bill govorio, treba da uništimo pravoslavlje da bi uveli novi svetski poredak. Tako je. I oni sami znaju. Tako je. Njima je to bilo. I zato mi trpimo. Sve kažemo, zašto smo mi Bogu zgrešili? Pa zato. Jer pravoslavlje je najjače, sad se vidi po tome. Jer su oni shvatili da njega treba da unište da bi terali svoje. Znači, mi smo im najveća brana. Tako da je ovo sukob u stvari između Boga i džavola. Samo ovaj narod da se drži, da ne dozvoli da ga menjaju, programiraju i da manipulišu njim. Neka bude ono što je i neka više misli na prošlost, istoriju i ostalo. Neka više misli srcem. Da, idi kuda te srce vodi. Hvala ti na ovom razgovoru. Jeste, srce je važnije nego mozak. Razum je važan, razum uvodi tu umerenost i kontrolu, ali srce je pre svega. Da, hvala ti. Ništa, da pozdravimo tvoje gledalce i do ponovnog viđenja, uvek sa pametnim temama o koje se trudimo, tako, da približimo narodu. Da nas razume, ja uvek kažem, i onaj sa osnovnom školom. Da obrazujemo ljude, a ne samo da ih dezinformišemo i zabavljamo. Tako je. Naš zadatak nije da rušimo, nego da gradimo. Mi hoćemo da gradimo. Da. Jedan lepši svet. Lepši svet. Lepši i bolji svet i nove generacije. Metanoje. Tako. To je bila Nada Kostić. Hvala lepo. I u zdravlje. Bez zdravlja ništa, zato, to je moj pozdrav. U zdravlje. I tebi isto, dragi moji prijatelji. U zdravlje. U zdravlje.